Struja, voda, voda telefoni. Voda ne valja, voda, ja ću da vam kažem za vodu. Voda? Voda nije dobra. Nije mi, dobro? Mi imamo vrelo, nekad smo sami održavali, sad smo to predali vodovodu. Jeste dali vodovodu? Jeste. I? Voda je stalno neispravna, imali smo stomačne probleme, vodu kupujemo non-stop za piće, kupujemo za piće. Skoro sam ja zvala... Pa šta kaže Zoran? Ovako. To su dva bazena koji treba da se očistuju, koji treba da godi se očistuju. Ja sećam, trafne zvao jednom, gore su bazene. Je, ima jedan ovde do škole. Da, da, bio taj sam nikad nije čišćen. I onda sam ja pozvala higijenski zavod i interesuje me zbog unuke, da li smemo da pijemo vodu ili ne. Doktor Miloš i meni je lično rekao da voda. Jednom, spustite to masko dole. Jednom bude nešto neispravno, drugi put to ispravno, drugo nešto ne preporučuje da vodu kupimo da pijemo. Odmah sam ja zvala vodovodnu kanalizaciju, javila se gospođa Danijela, prvo sam jedva došla do nje, ali uspela sam, sam bila uporna. Dobro, i rekla sam joj da, da voda naša nije dobra, da mi, meštani sela, mislimo da su u pitanju bazeni, jer bazen pored škole nikad nije izmuljen, iščišćen. Ona rekla, odakle mi te informacije, voda je dobra. Ne, rekao, gospođo, ja sam zvala doktor Miloš i meni lično rekao da voda nije dobro da kupujemo. Pa dobro, vidjet ćemo, mi radimo, kad to bude, kad budemo stigli, doći ćemo, očistit ćemo bazene, ali mi smo, znate šta, i sve je tako dobro. I voda nam nije, voda nije dobra. Može to, Đina, jel može da se snime ti bazeni nekako? Tebi se obraćam jer si mlađa. A ovo, pa kako se snime, oni su do... Ovaj gore može da se snime, ali... Ali daleko? A ovaj do škole ne može, to je pokriveno kako? A pokriveno? Ograđeno. Mile taj... najbolje znaje. Drugo? Mile? Mile. Dođi Mile vama, dođi, dođi. Mile, moj drug. A ja sam supruga njegov. Jel da? Da. A on je bio, slali ste ga u nabavku. A, jeste bio, da, vidio sam. Dobro, da, da. Kažite mi... Voda nam je mnogo... Kanalizacija? Pa kanalizacije nema, možda postoji septičke jame i to.